Dobroveče. I bi vlada Vučić i 18 odabranih pokušaće da izvuku Srbiju iz sveopšte državne i društvene krize. Imamo li pravo na optimizam? O tome razgovaramo večeras. Gosti studija B, Bora Miljanović, stručnjak za medije i komunikacije. Dobroveče. Dobroveče. Đorđe Vukadinović, Nova srpska politička misao. Dobroveče. Dobroveče. I Ivan Cvejić, Agencija Beta. Dobroveče. Dobroveče. Boro, da ne pitam šta ti očekuješ, šta Srbija može da dobije od ove vlade koju smo mi dobili u nedelju? Pa mi smo sad u tako teškoj situaciji da koje god da je vlada, ona mora nešto hitno da uradi. Ja mislim da imamo jako malo vremena kao zemlja, kao država da sačuvamo suštinu naše priče i da sačuvamo tu osnovnu materiju. Inače, do kraja godine, ako se ne preduzme neke ozbiljne mere, ako se stvarno nešto ne uradi u zemlji, mislim da smo u velikom, velikom problemu. I svi pominju taj grčki scenariju. A grčki scenariju, Grčka ima Evropsku uniju koja pomaže onoliko, a mi nemamo Evropsku uniju, niti tolike milijarde koje bi došle da nas pomognu. Tako da ja mislim da hteli mi, ne hteli, moramo da navijamo za ovu vladu, moramo da navijamo za neke promjene da se dese i da Srbija kao zemlja krene napred. Sve drugo mislim da nije dobro. Pričat ćemo o detaljima, o različitim oblastima života koji živimo. Jesi li optimista, ovako najopštije? Iskreno se nadam da će biti bolje. Jer ja sam uvek optimista sam po sebi, po prirodi i nadam se da će biti bolje. Koliko će biti bolje, da li će biti bolje, u ovom trenutku ja iskreno ne mogu da kažem. Čekam da vidim koji će biti prvi potezi, šta će se dešavati, kako će proći u suštini tih prvih 100 dana vlade. Jer obećanja su jedno, a rezultati su drugo. Na kraju dana je pitanje koliko rezultata može se postići u ovakvoj teškoj situaciji, ali ja lično sam otvoren prema novim stvarima i očekujem da će se nešto uraditi na bolje. Gospodine Vukadinoviću, sad, jel očekujete boljitak od vlade ili ono što sve češće čujemo u javnosti od premijera? Dakle, ako premijer povuče, onda će morati svi ostali. Ja ne očekujem boljitak ni od vlade ni od premijera. Zato sam čekao da me pitate da li sam optimista, ali vidim da to niste ni pitali. Dakle, ne, nisam optimista, ne govorim sa životnom, to je sad druga stvar, nego govorim u pogledu u konkretnom slučaju.